ste znači bili na svadbi? Bila sam i pištola sam pucala. Jo, no, no! Uzeli me među se. Kaže ona, hajde, kaj ne, no, među nas. Moje fije, Emin, Moamer i moj jedan onaj unuk i oni drugi. Kaj ne, evo te mi jedan lažic. Da. Ja. Neće. A radi u mene unuk tu, znate mi. Kaže, dje pukni jednom me, a jednom pukla, kaže, dva put, tri puta, ja to sam. Ima bujruma. Evo, ja ne znam da li se vi, dragi naši gledalci, sjećate Nane Reihi. Mi smo je nedavno posjetili, s njom snimili pričicu i Boga mi odlučili da ih ponovo posjetimo. Imamo mi fin razlog, svakako se sa Nanom ima pričati o svemu, je li tako? A i vama je bila mnogo zanimljiva i tražili ste nastavak priče. Ono što vi zatražite, mi se naravno potrudimo da vam to i donesemo, je li tako? Pa idemo da čujemo. Da. Kako nam je Nana Reiha danas? Dobro je Nana. Dobro Nana. Kako sam papuća ova? Lijepe Nano. Lijepe kucura ste mi danas. Kucurca. Da vas ljubim malo. Aj, ljubim ja. Tebe stotinu puta. Kako Nano zdravlje? Mašala, dobro je. Mašala. Hoćemo se izu da sjedimo. Ne izuva se ništa, samo sjed. Hajde, dobro, važi. Morate se malo, hajde. Hajde Nano, i vi. Ha ja. Prošli put smo sjedile ovdje, ovo je sigurno. Pa malo da, jeste sigurno, slobano. Malo se odmorimo, ba, hlad. Jeste. Ha ja. Pa me na nove vrućine, kako ovo na vas djeluje? Ovo mi teško. Teško? Aha. Nema vrućina, plaho, ne znam, pogora sve. Duša sve. Ja, i duša. Duša ne gori još. Ja, hvala Bogu. Nano, šta je bilo od vrtla ove godine suša? Nema, izgorilo sve. Eto, kod svakog je kažu. Kod svakog je izgorilo, nema u narije niko. Je li ništa drugo prispjelo, rodilo? Nije ništa, vala. Nema, niti, ništa nema. Ni ručki, ni ništa. Jero, još ja se nadala kad dođem drugi put, rekao, kod Nane će biti svašta. Nema, nije. Gorilo sve. Ali bitno Nano da ima zdravlja, jel tako? Ima zdravlja, hvala Bogu. Šta mi radite, kako se svašta, osjećate? Hvala Bogu. Osjećam se dobro, mašala, poranim. Et, svašta. Ispećujem sebi da jedem, mojem curce donesu svašta. Ih, mašala, ja. Bome, dobru djecu Nano imate. Ja imam, Boga mi imam, i svog farla, šaljem i para, poselamljuje me, dva put mi u mjesecu slavo. Mašala, Nano, Boga brinu mjese. Oni o vama. A, brinu su ono o meni, brine se. A gdje vi meni kažete, je li se njima svidjela priča kad smo mi, onaj, kad su pogledali? Jeste, se sviđala. Neko te neko koga nisam, ne, a zaboravila, ja ne mogu da baš sve upamtim. O, oni htjeli, pa da nije, Nano, nema to, nekada pa se ne ljuče, joj, pa mi smo se... Pa ja ne mogu sve da zapamtim. Ma mi smo se tamo bile zapričale, mi, hoj. Dok smo mi pretresle sve periode života. Mi smo zaboravile. Mi smo sve ja. Zaboravile. Pa ja ti imam ja svoga Emina u Njemačkoj i njega posalamljuje moj ravi u Njemačkoj. Moga parla njegov curca da licu Saleta. I to sve što ste prošli put zaboravili sada nadokladite. Sad nadokladimo. E, Boga mi pa selamimo mi njih posebno ja, sve. Sve svoju familiju, sve posalamljujem. Ova nena, nek mi se sjete kad umrem da mi preuću Fatiju. Nego šta, Nana je zaslužila i te kako, Nano. Ja. Boga mi, da li ste mi veseli i onako učustri. Ima mišćer, hvala Bogu, hajirli. Svake herte dođu da nesu mi svega. A moj mi paru šalje, hvala lijepom Allahu, svakog mjeseca. Mašalo, Nano, tako i nije radio, pa nije mi slava. Sad išao na teren, mjesec i pol bio na terenu i kaj, mama, koliko treba, koliko god možeš pošalje. Koliko treba. Dobro dođe, jel ja, tako? Dobro dođe, ja. Vi meni rekao ste prošli put da vi do grada dole idete pješice. Aha, odem ja. To tako? Odem, imam na troje cipile, ali ne mogu, sestra, volim ravna. Pa, dobro, sad je i vruće. Ne ja. Mogu, ima mene uzela troje. E, a uzela sam neki dan, išla uzela one plitke, lake su, samo dolo do uđor. Nema, jesu vam one udobne, jesu udobne? Ja, udobne pa malo bolje idem. Najbitnije je da je obuća udobna. Ja, to je najbolje. Yes. Yes. A jeste li išla još koji put u grad? Jesam. Išla sam i ja kako. Ali Nano, sad je vruće, sad je preko 30. Pa turim na malo gorav na glavu krpe neke, samo da ne ide mozgu. Da ne udari sunčanica, jel? Neće, va, neće.
Neće. Kako navikli prije, ste vi. Kako je se prije kad sam bila mlada kopala pa vazda na suncu. Jel da prije se to od jutra do mraka? Od jutra do mraka išla u polja. Pa priželo ne ima se ženi sakšiti. Boga mi. Valja se, ja. Tako? Ja. Ali nije se nikad bivalo sam. I druge nisam, su bile u redku bile, i sve to. Druge. Neće nekad da nekam da ide, ne buj se. Neće svaka, neće ja mama. Nitad? Neće. Pa kako su se mogle izvući? Pa nekako, neće da idu, pa neće ni naplatiti. Plaća narod. A neko je volio ostati kod kuće pa pripremi hranu, pripremi pa ja. Sve, pa dočeka i kosce i ja, ovi što ja, kopaju ja, i sve. Ja, ja. Ljubim ja vas, neka ste došli. Ne, pa malo ja... vladu, ona da malo se odmorite. Jasno, nego šta da se odmorimo, ja. Kontamo, evo samo možemo... Samo ćeš soka, pa ona ljubim te. Ma neka, hvala, samo vi meni sjedite da ja vidim da ja malo... Ne sjećam se šta smo sve ni onda pričali. A ja, da ne vidim. Sjećamo se to. Eto, sve smo, hvala Bogu, pričala sam sve, zaboravila svoju fodla, poselamiti, zaboravila svoju Almedinu, moju snahu Huriju, njeznu Almedinu, njeznu snajnu sestru Timu. Sve me zovu na telefon, nis nas posalamila, ona mene vile preko ovoga, pa zaboravila ja na Havanje, to mene, ko nemojte, eto, posalamijem sve naše i moje dolam hađinice, pahre, šćere tamo i ševale, šćere i djecu njihovo i sve posalamijem, Husinu, Beginu, sve, eto. Sve. Boga mi, kad vi tako ni selamite, nadam se da će vas se sjetiti češće. Pa ja, ja. Pa ja šta činim? Zaslužujete bome na pa ja. Abdullah Dahal Čior moj, zvao me što me nisi pomenula, reko pomenula sam, zaboravila, ne znam da sam te, nampalo mi nije. Eto. Mi smo naravno taj dan u gradu sreli jednog momka i pitali ga gdje se vi nalazite i on kaže, i objasnimo ko je u pitanju, kaže pa znamo mi Nanu, joj to je Nana fina, uvijek se pozdravi, uvijek osmijeh na licu, može i sa velikim, kaže i sa malim. Ja, sa svima ja. Ima priču neku. Ja, ja, pa najbolje lijepo sa svakim. I tako, znači baš ste sa svima pa ko... Ja, sa svima sam na dobro, ovu šućur. Nano, evo ide li imate mace? Aha. One su tu, navikli ste već jedni na druge, pa ja, ošao jedan čovjek, jedna bolestna, ošao u Tuzlu, njegova mačka, pa prišla meni, pa ja da, pa ima spomenuli ste i prošli put, i dalje je tu kod vas. Ja, šta je, bolestan, on treba nešto da perši, pa ona došla meni, jer tako ljubim ja vas, kako ste i meni došli. A Nano, što se tiče ovih kuna s kojima pijete kafu i tu, je li to i dalje tako? Sve. Sve zajedno, on je zna, mati i ja pijemo zajedno kahu, zajedno jedemo, zajedno, ovdje su bile kod mene kahu. Mhm, bi u red, večeras ja idem njima i eto, posalamijem sve, sve, sve moju familiju, sve Dahalića tam po Austriji, po mojeg čovjeka familiju. A jeste li vi nano nekada išli negdje dalje iz Bosne, jeste li lišli kome u Bosne? Nigdje, nisam dalje od Kalesije od Tuzli, nigdje makla. A što nano, niste išli nigdje? Nigdje meni pozvan, mama šta misliš da dođeš mene, rekao sine nemoj ljubim te mače ne smije nigdje, ne mogu. Što nano? Tako. Pa bilo bi vam fino, velim. Ma, nego bilo šta? Bi ono fino, ali ne mogu ja to. Oni bi vas držali ko malo vode na glavu. Pa znam ja da bi. A, nano. Ja, eto ljubim ja vas kad sve. Živi zdrav bili, ja imam tu svoju familiju. Hajem, zaposelam ju, imala sam Ševku Ivršu, najbolje komšiju. Ikonu. Sad se ona boljala, ona sa štapom hoda, ona je u Austriji, nema. A koliko je mlađa od mene? A, nano, to se tako desi. Pa ja. Nebitno godine. Pahru, moj doli ševal, i njihov djecu, i moj umi, i moj fiju tamo. Sve da, no, ja vas nisam pitala kako je vama bilo za Bajram. Lijepo. Sad je to bilo u međuvremenu i Bajram ovaj kurbanski. Aha, ja, ja. Je li vam bio neko? Jes, jes, bile. Dolazile moje šćere, unuke, dolazile. Mm-hmm. Do, mjesto se to dijelilo i et. Slalo se mjesto, donosilo se. Je li se ono ko prije pravi ručkovi pa aha. Se okupe? Naprave one sebe, one kad dođe, one naprave sebe. Kako god ja napravila, one vole kad one naprave. Ja i volim gledati. Ma jel da? I bolje kad hoće. Bolje, ja samo nastavim malo ako ima mese na natoram u lonaci, malo kompire, samo napravim kakve čorbice. One prave pite po svom. Kako one hoće. One prave, znači. Ja. I kone tu, jel da je bez veli, one se okupe, ikone, okupite se, pije se bajramska. Dođu, one me zovnu, okupimo se, sve dođu, sve. Ko nano pravi baklavu? Prave u mene šćer, pa one meni donesu. Mm-hmm. Ja ne pravim to. Mm-hmm.
Ona mene, ima jedna dobra, moram donesem, donesem ove menića, moja Rafija, moja Napa, moja. One mene donesu, moja Selma, Selmira, te unuke moje, one mene donesu te batale, ja imam i... I ne trebate vi ništa ni praviti. Ja. Kaka se mi pocrnja, neka se. Malo nano, bila na moru, malo neka se morala. Nekad bogan. Treba malo, jel? Treba malo. Kažu mi, evo tamo žale se, kažu, idi bogati Dijana, uzmi malo godišnjeg odmora, da te ne gledamo više. Reko, žao mi je, ja sam bila na godišnjim, ali vi to niste znali, jer je priča, svaki dan išla priča za pričom. Mi smo se zato pobrinuli, da ne bi, ne do Bog, nekom zafalili. A ja, jedni mi govore, idi tamo Buna, a drugi govore, samo ti nama priču donesi. Pa ja. Ma ja sam se pobrinula za ove druge, da mi se dobro osjećaju vazda, da im ne zafalim ni pola dana, kamoli dan. Tako da, eto, vas da priču donesem ovim našim gledaocima. A da znate, Nano, tamo ona vaša priča, tako je dobro prošla, tako su se mnogo javljali dole, ostavljali su komentare, hvala ja, ja, vas. Ja, jesi, jesi. Kažu, Nana je ko nur, ko svjetlo, ko čigra. Ja. Kako je ovako nasmijane? Ja, onda ona je ovako neko koga nisam pomenula, što nisi meni spomenula, što nismo zaboravila, ja, haman je meni tu. Ma Nano, ne može se svako spomenuti. Nego... A ne mere? Ma ne, ma kakvi ne možemo. A dosti što posalamljaju svoje unuke i svoje unučade i svoje... Sve trojicu nimać koja ženi, on se sad jedan. Maša ona. I ti u mene zapičeno tam, došla mi mlada. Maša ona. Pa zatitla mi tam, pitaju me šta ti je, rekao pa svadba će mi doći odmah. I znači svadba je bila o ženi? Bila, da uvukli me od Čaklovića i povredali tu do to sve po balkonu. Ženio se sin. Unuk? Unuk, ja, sina moga. Ja, unuk. Dvojica su oženjeni, jedan i vi ste, znači, bili na svadbi? Bila sam. I pištola sam pucala. Jo, Nano! Uzeli me među se. Kažu ona, hajde, kaj ne, među nas. Moje refije, Emin, Muamer i moj jedan onaj unuk i oni drugi. Kaj ne, evo te mi jedan lažic. Da. Ja, ja, ja. Neće. A radi u mene unuk tu, znate mi. Kaže, dje pukni jednom me. A jednom pukla, kaže, dva put, tri puta, ja tras, tras. Oni ste imali. I znači, i to ja. Imate i tu uskonanitost. Dejana Smahar, da je, joj, zaigrala sam pšijom. I, moj, jeste Prvatska. Stvarno poigrali? Jesam pšijom, ona drži ružu, ja sve, ho, ho, ho. Znači, vama je Nano bilo lijepo na svadbi. Bilo je lijepo. Jeste li bili najveseliji tamo? Jesam, Boga, najveseliji. I nje otac i mate dobri, Boga, nje otac, gospođa. Naravno, Toga. Naravno. Hrvatska kaka je lijepa ko sam, ljubi me. Mašala. Ko sam. Neka, hvala Bogu, Nano. Ona mene zove, gdje si njena doća, a tebi njena dođe, ljubim te. I znači, dobili ste još jednu snajku ja. I unuče, ja. Unuk se mašalo ženio, još ja, jedan. Ja, još jedan, ja. Bome, Nano, porodica se širi, vi kasnije neće moći stati u jednu priču, svi ovi pozdrav. Aj, ja, ne mere. Ne mere da stane. Nije ta ljubina. Žali nam se, kolega, malo što stoji. Ja, žao me. Hajde, što ti malo sjesti ljubite, majka. Jel ti je dobar, braća droga? Ma dobar nema, ba, znao se na govoru kad je ko dobar. Bogan. I eto moja nati. Da vi meni kažete koliko ste tamo bili dugo u Čaklovićima. Nisam dugo bila, samo išli snaha odmah i ono djecu i svi išli u nakav hotel dole. I dole igrali do tri, a čim je ona starija bila i ona druga iz Menića bila, ona raspremljena ono. I ja ostala sama, kad poslije dovedeš ono dvoje manje. Ostala kod mene, pospaše djeca, ono došlo u tri. Igrali, snaha igrala pa ne mera da radi ništa. Umori se Nano. Umori se ja. I onda ja kažem da mi je da idem kuće, rekao, ona djeca pokupila, one čahre pucaju. Nešta, ta ja znam, rekao, ona komšije one. Rekao, kajte i meni odvuste, ljubim vas. Kaj sna, Selverovca ova, kaže, da ne, haj ti, Neno, ja ćem tebi odvući. I Selver. I dovukli me tu ljudi, skinuli s kola i zakitili. E, okitili malo. Okitili mi tam balkon. Ako te ko uspita, kaže šta je, kaže da se ženi unuk, pa je šta ću. Aha, da. A vi, idu, one viću, jel to ti se isprosila negdje, ja što sam rekao doće, musam po me. Smijalo se, ja, viću one meni, šta je tu tebe zakričeno, ako idem ja za busana, da umrim. Aha, Nano. Doće, rekao sva za po me, pa više se neću ni vraćati, one viću, nemoj tako. Nemoj Nano, tako, kakvi, ne sikiraj nas, nemoj tako.
Boga mi. Okaharit ćemo se. Ma nećemo se okaharit. Ma juj. Ma još ja živit, još ja pucati koji put kad se vidi drugi oni ženio. Ako Bog da, oni računaju na to, jel da? Ja, oni su mene slikali sve šest njih. Sve šest unuka, sve ono pod bijele košulje. I snimali, snimao, on jedan došao, bila muzika, ona, joj, kad ja počnem. Ja. Ma vi ste nano veseljak, vama svako ja. Društvo odgovara. Svako, svako. Volim svakoga. Nikoga ne mrzim. A je nano, volite zaigrati, jel znate i zapjevat? Kako sam pjela, viću, ne mogu kada je grlo im nešto tijesno, jer ako prije kad sam bila cura pjevala, pa u mene grlo veliko. Pa jel znate i dan danas da zapjevate ponovno? Pa ja kako, bila je jedna pokojna umela, jedna mi su išla gore, nakon pjevala nas dvije. Uj, moja moj, umela je ovdje. No da, umela je Janica, pokojna, madrava mat. Pa reko, misliš ti, ja ne znam, u mene bilo bliže do one. Pa neka tojka pa mi pjevala, ja zapijam što je on po sori. Šta ste nano pjevali? Evo mi kaže kolega da sad nam malo zapjevate, ha? Nije mi. Sad ćemo se samo prisjećati, jel' kako je to prije bilo. Kako je to prije bilo. Tako je. Lijepo. Prije bolje, a sad nikad se ne živi ko sad. Nikada. Da, nikad da, da. Prije bilo opasno, a sad je baš najbolji. Svega ima. Ima. Kad ima svega, ne mogu da se jede, kad nije bilo, onda se moglo jesti. I bil, imao se apetit, ali džaba kad ja. Nemaš. A sad nano nemamo vremena ni da pojedemo što zaradimo, pa jes. Ja mislim. Kažu, ako imaš vremena, nemaš para. Ako imaš para, nemaš vremena. Pa ja, tako je to. Tako nekako. Svi letimo onako, za samo idi grabi, ja. Grabi, ja. Grabi. Ja. Nije to ja. Opet ranije tako bivalo, nije, jel? Nije. Nano, neka ptica, šta je ono? Rastrijep. Pravi, kokoš je da jedi. Nemaš ti ovdje kokoš, ne? Nema, kokoš je dobro, ovdje ipiti ništa. Ne može, sve bi odnijeli, te liste. Sve bi odnijeli, bilo sam kokoš i sve liste ono sušaj. I ne može, kažu njima ne možeš zaključat, one su lukave. A, kakvi, one uniđu, dobro podroge poniđu. Mm-hmm. Neki dan neko ubio dobro kolima. A evo Nano ovdje kod nas baš brzo voze, evo ja sam sad opet jest, brzo morala preći cestu. Jeste. Kako vi Nano pređete? Ja stanem, gledam kad prođe, onda ja idem. Mm-hmm. Ali baš brzo voze. Ne, pa ne staje na se brinim. Ja. I naši gledalci su komentarisali, aj kažu što brzo auti prolazi, a Nana stoji na putu, mislim ste stojali pored. A malo su se bili zabrinuli, a ja sad gledam, Boga mi mojoj Nani nije lahko ovdje. Lahko je meni, dok, hvala Bog, dok ima samo još mozga u glavi. Samo išće mozga da mozak ne skrini. Ako skrije mozak, gotovo je. To je najvrednije, bome. Ma ja najvrednije. Da. To i zdravlje da služi, ja, Nano. Ja, i zdravlje. Nano, i dalje mašala, jel tako? Ništa ne boli, ništa možete me, i da hodate. Ništa me, hvala Bogu, ne boli, nemam ni kartona. I dalje ni kartona. Po nebrojno puta, ma Bog pomaže, bo. Samo po meni, kad sam se lokala na taksi, kad Bože reka pomoći, ne, no što sti doga. A ja o njima, Mila nima. Kaže, ne, što ti dobra. Ja, Bože, pomozi. I dobro jutro. On se će smija. On se će smija, joj nima, dok ideš. Samo udre kod onoga velikog kamera, gdje su nije kiša brani. Koliko je kada, 4 marka, rekao, neka je. Uzuli, ja sam nosila nešto, pa nisam mogla nogama. Kaže, ja njemu da ne prijet. Hajde, rekao da Bog da radi još više. Potrika je, njeno, bila se sretna kada je. Naradio sam, on je dao najbolji. Znači da ste na fakali mu bili, fakali, halalili ste, jel ja, da? Kad nešto halališ, bilo, od srca bilo, daš. Halal bilo, halal bilo. Eto, ja sam zvala jednoga srća, mi je Milana. Na dođe da nosi ovo da opere, koliko će biti, koliko god. On rekli, ja ću njemu dati. Mm-hmm, vidjeli smo tepihe neke ja, staze, izbacila, ja. Da se malo uh-huh. opere. Da, bilo u podrumu, pa izbacila, zvala njega, pa će on doći meni kad bi ne mogao da nosi da opere, osuši uh-huh. i donese. Uh-huh. Kad će da on kom je da opere, neće niko da opere lijepo, veru on bolje. A bome to se sve prije Nano žene radile, dok okreće ja operu tepihe, neće, dok okrećiš one se osuše, uneseš. Neće, jako niko, nikome, neće, jako kad ti kazala, evo to, niko opere neće. Neće narod. Ma. Onda daš prašak, daš sve,
opene, opere lijepo, onako neko peru on. Koliko je, oni po kvadratu idu, mm-hmm. Marko i pol. Jes, jes. Neka je. Nek da on 50 i baš me briga neko. Okay. Ma možete vi, Nano, kad moja, nego šta? Eto, moja Nano, mi se opet ispričali smo, hvala ja. Bogu, vi meni živi, zdravi, Amin. Baš mi je drago. I ti zdrava, živa, mi... bila puno godina, ako Bog da sa svojim djecom. I evo, Nano, moja, da se niko ne bi naljutio, da ih onako sve džuture poselamimo. Sve poselamljem i da, ali će i moje unuke, i moju Rabivu u Njemačkoj, moga Emina u Njemačkoj, moje djecu u Njemačkoj, unuke. Sve poselamljem, moje snage. I nemojte nam se ljutiti na Nanu, Nana ne može, nemamo toliko prostora da, pobrani, da sve spomenimo. Eto, moj zao vam... Rašidu, nijednu Emina, onoga ali će Nevu, Austriji. Sve, moje ma, Nezire. Nano, maramu Nano. Moje, moje Nezire, djecu moje, Mire, djecu Pamele, su ostala djeca, zove moja, našla je u prvi razredu. I eto, selamimo sve koji Nani znaju, jel tako? Ja, sve znaju koji vas od poznaju. Svi. Imam ti lajkova, onak je dost. Imate. Imate, Nano, Boga mi, imate. Skoro i 100.000 pregleda. Koliko vas je naroda pogledalo, ja. Svi kažu sve dobro za Nani. Ja. Pa sastak je bit dobro, pa će biti i dobro. Naravno. Nemoj ništa gubati, nemoj prenositi. I voli svakoga, i kad ko radi, šta reći, sretan rad. Svakom je. Kako ja hajem da mene neko rekne kad nešto radim sretno, pa ja hajem svako mi reći. Svako mi je pogodio, ja kajem sretan rad. Joj, rad. Eto, i sretan rad i sretni nam vi bili. I svi bili vi sretni ako Bog da i ti zapatiš što sjedao sve Turci. Hvala Bogu, neke naravno zdravlja. Dragi naši gledalci, nadam se da ste mi uživali i ovoj slatkoj ali kratkoj pričici. Ja. Ili kratkoj ali slatkoj pričici, zanimljivoj pričici. Ponovno smo došli da vidimo samo kako nam je Nana. Prenijeli selame i pozdrave i dragi naši svi vi. Hvala vam na pažnji i svakako pratite nas i dalje. Ja. Ukoliko niste, pretplatite se na naš kanal tamo na YouTube-u, ostavite like, svakako možete ostaviti komentar podrške i ispod ovog videa. I eto, dragi ljudi, Allah imanet ili je pozdrav. Šaljemo Allah imanet svima i da ste zdravi živi svi. Ako Bog da i moja djeca tamo i moje unučade i moje kone i vi da ste zdravi živi puno godina. Amin, Nano, i vi da zapamtiš selja osvoje Turce ako Bog da. Amin, Nano, naša. Allah imanet. Allah imanet i vama ljubi vas, majka.